A kaži mi kako su se osjećali vlasnici tih klubova ili recimo organizatora festivala koji te pozovu da nastupaš, a pojma nemaju šta ćeš ti da izvedeš na bini? Jesu hteli da te zovu ponovo? Pa desilo se u periodu između 2005. i 2007. da me je Pitchways festival, Sarajevski festival, pozvao da nastupam. Ja sam onako došla sa gomilom diskova i na dan kad ću da nastupam mi režemo matrice jer ja nemam komp kod kuće i ja i te žene koje su me dovele tamo, ja preslušavam matrice i kažem, možda bi mogla onu pesmu uz ovo i onda tako odemo i ja dam devojci koja pušta muziku koja je DJ i kažem pusti pa ću ja nešto. Znači, to je bio takav nastup koji sada, znači, ne da ga ne bi ponovila, znači to je nemoguće ponoviti sad, mislim, ali ne bi ga radila nikada. Iz perspektive ove nikad ne bi nekom savjetovala da radi tako nešto, ali to je bio jedini način, drugi nije bilo drugog za mene, znači to je tako. I onda su one mene sledeće godine pozvale ponovo. Znači nešto je bilo njima okej. Ne znam, ali mislim, to su bile uglavnom neke drum and bass žurke na kojima sam ja tako radila. I bile su 4 devojke koje su u akademiji puštale muziku sa gramofona. I ako stanem, nema pojma šta će one da puštaju, kao stanem na binu i to je bilo to. Ali akademija je bila poseban klub, to je, da kažemo, jedno vrlo značajno mesto za srpsku scenu generalno i akademija je tad dozvoljavala nama preko nedelje da mi vežbamo. To je sada možda nezamislivo, ali mi smo nas 5 smo mogli da vežbamo. To je bilo super. To više bilo kao neko druženje, nađete se malo, opalite neki biti. Pa da, jeste.